Čuli smo što je izjavio gospodin Nenad Šipka iz Centra za forenzičke istraživanje u Novom Sadu. A naši gosti ovog jutra su Teodora Krsmanović, sestra ubijene Jelene Krsmanović, Marijanović i Aleksandar Crnomarković, novinar Informer koji je pratio ovaj slučaj. Dobro jutro vam želim i dobrodošli. Porodica je angažovala Šipku i on je došao do neoborivih dokaza koji su odjedan put rešili ovaj slučaj koji... Posle godinu i po dana. Tu je bilo izmišljotina. Te neki misteriozni kamionđija, te ljubavnik je ubio Jelenu, te svašta se špekulisao, očigledno da su nekoga krili. Koga su krili? Ja to ne znam i ne mogu da vam odgovorim na to pitanje. Baš zbog to što ste naveli, baš iz tih razloga smo mi angažovali Nenada. Baš zbog tih natpisa o navodnom ljubavniku i kamionđi, to nam je baš bilo onako i smešno, da kažem. I pogodilo vas je. I pogodilo nas je i iz tog razloga smo odlučili da angažamo. Videli ste da neko namerno istragu usmerava ka pogrešnom tragu? Pa, moje porodice i ja smo pričali mnogo puta o tome i stvarno smatramo da bilo ko može pomoći u tome, da treba da se priključi i da kaže svoje mišljenje. Jer svaka pomoć je dobro došla. Nije bitno ko će da reši, već da se reši. Evo, naslovne strane danas ona informuje. Zoran mrtvu Jelenu vukao po blatu. Mala Jana ostaje Zoranom bratu. Ovdje je moja izjava koja je zasnovana na izjavi forenzičara. Jelenu su mrtvu doneli nasip i mene su stavili na stup. Znamo odakle meni podaci da će biti uhapšen Zoran Marijanović. Ja sam to rekao pre mjesec dana i sad to je izazvalo da je meni neki insajder javio da ko zna zašto ja to znam, zašto sam ja to najavio. A logično je bilo, evo ovdje u nekim novinama, ispada da je neka druga devojka trčala po nasipu i da ćerka vidi kako trči, evo mama trči u daljini. Da je već Jelena tada bila mrtva kad su Zoran i ćerka otišli na nasip i da je trebalo dete ubediti da eto mama trči. A trčala je neka druga devojka koja je ličila, a Jelena je tad bila mrtva. Evo, lažna Jelena sakrila zločin. Ovo su strašne stvari. Aleksandre, do kakvih informacija ste došli? Evo, danas imamo priliku da vidimo, otkrivate u Informeru da policija i tužilaštvo imaju čvrst i neoboriv dokaz za ubistvo. Naravno, pa znate kako, sad to da vam kažem, posle onakvog slučaja da je svima bilo, to je bilo u medijima stalno, svima je bilo u interesu to da reše i policija tada nije nikoga uhapsila prema svim informacijama koje smo mi tada imali iz policije. Govorilo se da je Zoran dva puta prošao poligraf i da je ranije prva sumnja pala na njega. On 48 sati bio u zatvoru. Naravno, odmah je bio u zatvoru. Ali je prošao poligraf i on je pušten i onda je počela priča da se ide u drugom smjeru. Ali Informer ima informacije da je dva puta i pao na poligrafu. Koliko je puta bio na poligrafu? Ne, ti njegovi poligraf i šta to znači prošao poligraf? Poligraf, morate znati kako to funkcioniše. Objasnio nam je forenzičar. Da, prođete, padnete, a može i da ne možete da ga pročitate. Jednostavno, vi poligraf možete sa jednom ovolikom tableticom koju kupite u apoteci da apsolutno prevarite. Evo, Biba Radovanović, kriminolog, objašnjavao sa ovolikim malim kamičkom u patici. Tako da nemojmo se vezivati za poligraf jer je on neko pomoćno sredstvo i vi niste ni u obavezi. Mnogi advokati savjetuju da se ne ide na poligraf. Ono što je jasno je da je tu odmah bila sumnja i policije i medija na porodicu Marijanović. Ja znam mi što, kroz kako smo Gungulu i Stup Srama prošli, ja sam bio kod vas, Mariću, u Ćirilici dva puta i isto sam, nisam, niko nijednom nije rekao, niti može da kaže ova i ona je ubica. To mi nemamo pravo, to će da kaže sud. Ali jednostavno rekao sam da u ovakvim slučajevima najviše sumnji upravo ide na tu porodicu, upravo ide na muža, ubistvo i strasti. Svako ubistvo s tolikim brojem udaraca je ubistvo i strasti. To ne kažem ja, kao rekao Crnomarković, to kažu kriminolozi. Evo, ja sam napravio jednu emisiju gdje je bio gost Zoran Marijanović i došao je iskusni Toma Fila, advokat koji je video ko zna koliko zločinaca i on je odmah rekao ovo je zločin i strasti. I to ne može biti nepoznati čovjek, psihopata, nego čovjek koji je poznavao... Neko koji ima emociju. Koji ima emociju. E sad, otac Zorana Marijanovića, Vlada, je rekao da je Zoran nevin, a da je ubica neki čuveni tajkun i porodica je reagovala... E, to vas je negdje najviše pogodilo, ali tako? O čemu se radi? Pa, prvo, ja sam odlučila da se pojavim u medije baš iz tog razloga, zato što želim da branim čast moje sestre.
Svi koji su je poznavali, rodbina i prijatelji, znaju da je to apsolutno nemoguće. Zato što je ona, baš, ona je jako duga sa Zoranom bila u vezi i prosto za nju nije postao drugi muškarac. Drugo, ona nije imala vremena, imala je mnogo obaveza oko bolesne mame, tako da ona nije imala vremena. I oko deteta, da, i oko posla. Znači, njena reakcija je bila kuća, vrtić, bolnica, to je bilo sve. I svi su znali njeno kretanje, je bilo potrebe da nju neko brani. Da li je ona imala probleme sa Zoranom? Da li on nju maltretirao, tukao? Sad to sve izlazi na površinu. Jesi ti znao da to? Ne, nisam. Jesi ona tebe žalila nekada? Pa ne, nije. Nije. On nikad nije pričala o tome. Kažem, ona je bila toliko... A evo ovdje mi imamo jedan kao dokaz da je Jelena 8 minuta kao pre nego što je prijavljeno ubistvo razgovarala s majkom. I sad majka je poslije rekla da ona nije sigurna da je razgovarala s Jelenom. Možda je to ta devojka sa nasipa razgovarala, lažno se predstavljajući sa Jelenom majkom. Znaš da ta slučaj? Da, znam. Čula sam za tu informaciju. Pa njena mama je bila bolesna. Tako da i ona nije svjesna da li je razgovarala sa Jelenom. Ili ne. A ona, nažalost, nije živa. Jesi da razgovarala sa Janom? O čemu vi razgovarate svi sa Janom kada ste s njom, mislim da je njoj najteže i da je potpuno zbunjena i ti danas ideš da je vidiš. Ona govori da je njena majka otrčala, da je bila na nasipu ovdje. Izgleda da to nije bila njena majka. I da je Zora njoj pokazao, kaže ono, mama trči, da je ostane to za sva vremena, taj utisak, a da je majka već bila ubijena. Ona je dete koja ima 6 godina, tada imala 5, tako da ona je jako zbunjena. Ona ne zna, zna samo da je bila na nasipu, da je mama otrčala i da je nestala. To je njena priča. Tako da ona je jako zbunjena, niko ne nije. Ja nju, i kad pričam sa njom, ja pričam o nekim drugim temama. Ne želim uopšte da je podsjećam na to. Kada bude bila spremna, sama će da priča o tome. Tako. Ti nju posjećuješ, vidiš je? Pa kad dođem ovde, da. Čujem se sa njima, odem do njih, malo budem tu sa njom. Evo, ti si bio u centralnom zatvoru. Tamo je bio otac Zora Marjanovića Vlada i on je tebe napao da si ti upropastio im život, da si ti proglasio Zora Marjanovića za ubicu, sve. Sav taj bes je iskalio na tebi. Šta se to dešao? Reci iskreno. Evo šta se desilo. Desilo se to da se pojavila... Šta se to veče desilo? Da se pojavila jednostavna informacija oko ovoga svega, uhapšen je Zoran Marjanović. Ja sam prvo, seli smo u kola, otišli smo do Borče. U Borči smo shvatili da u kući nema nikoga. Onda se pojavila, saznali smo od naših izvora da je on u stvari, da ga saslušavaju u višem tužilaštvu u Katanićevoj, to je tamo kod hrama Svetog Save. Mi smo odmah krenuli tamo. Odatak su trebali da ga prebace u centralni zatvor. Tamo kad smo došli vidjeli smo njegovog brata Miloša i neke njihove drugare i neku crnu devojku, eto sad posle se ispostavilo da je to ta neka Zorica Zoka, to je neki fanatik, fanatični fan izgleda Zorana Marjanovića, imamo i takvi slučaje u ovoj zemlji. Ali jednostavno vidjeli smo njih i onda u trenutku, bukvalo kad smo se parkirali, dolazi kao da se tako namestilo, dolazi i tu staje pored nas sa kolima. Dolazi Zoranov otac Vladimir i sad on izlazi i ja sada priđem da vidim o čemu se radi. Video sam da je pominjao nekog tajkuna, sve to. I on je čovjek odjednom eksplodirao na mene. Kaže, vi, prvo pričao ti, pa onda u množini vi kao novinari. Ti si i vi novinari ste meni, ne znam, sina stavili u zatvor, sve to. Uništili ste mi život, vi ste sotone, odgovarat ćete, sve će vam se u životu vratiti. Ja kažem, pobogu, gospodine, nemojmo koristiti teške reči. Samo smo baratali činjenicama, izvorima, kriminolozima. Ajte, nema potrebe s tim. Ne, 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 on. I onda ja u jednom trenutku sam se totalno iznervirao da on je rekao, mog nevinog sina, tako. I onda sam onako malo ironično pitao, izvinite, gde je sada vaš sin? I tu je njemu pukao film, onako je pocrveno, okrenuo se i otišao jer je shvatio šta sam mu ja potencirao. Stalno me optužujete u razgovoru da sam nešto ja ili drugi mediji. On je rekao ja, zašto sam ja bio tu, on verovatno misli na sve medije, da smo mi nešto naružili njegovu porodicu, njegovog sina, a njegov sin je glavni optuženi za ubistvo sa dosta jakim dokazima. Znači, jednostavno... Evo rečemo, ovi dokazi. Zoran mrtvu Jelenu vukao... Evo ovako, njegov DNK pronađen na Jeleninoj odeći. Kako to nije bilo poznato ranije? Evo ti pratiš godinu, više od godinu dana ovaj slučaj. Sve je ovo se znalo. Ko je taj tajanstveni policajac koji je smenjen i koji je u Borči pokrivao ovu istragu i sabotirao i tek posle njegove smene se ovo saznao. Koga je on pokrivao? Ne verujem da je on pokrivao Zorana Marjanovića. Tu se pominju neki policajci, neki ljudi iz političkih sfera, iz
Ja mislim da tačno da pitate i ljudi iz vrha policije da ne oni tačno ne znaju za taj slučaj koga je taj čovjek pokrivao. Ono što se zna da je otkriveno da je on sabotirao istragu. Ne, sabotirao. Sabotirao istragu. Evo, ti si razgovarao s tim čovjekom. On je čak ovde organizovao kad će doći Zoran Marjanović preko raznih ljudi na našoj televiziji i očigledno da njemu je bio interes da što više zavara tragove. Da, da, jednostavno, tu se radilo o sabotaži. Mislim, cela ova stvar, ovdje se vidi da je dosta primetnih sabotaža, razrešavanje celog slučaja. Ovi dokazi su postajali, ovi DNK. Neki su dodatno otkriveni. Kako su i sad našli, a nisu ranije? Zato što očigledno je da se istraga uozbiljila, da se istraga podigla na viši nivo. Učestvovali su istrazi, zamislite, odjednom. Jedno je kada, znači, istragu krenu inspektori u Borči, znači, i s pomoći inspektora iz 29. i čak imaju u svojim redovima i sabotera. Što je, tako kreće istraga. Onda dolazimo, kad je sve ovo postalo, kad su ljudi shvatili da ovo mora da se reši i shvatili ljudi iz vrha vlasti sve da se tu nešto ne radi kako treba, e onda su uključeni i srpski istražitelji i nemački istražitelji. I nemački. Nismo se libili da tražimo pomoć. Onda na kraju su uključili Šipka i njegov CSI koji ima neke najmodernije tehnologije. Tako da je to podignuto na jedan viši nivo i kao glavni neki dokazi koji se sada stavljaju na teret, odnosno koje policija, kako smo mi iz izvora u policiji saznali, imaju protiv Zorana Marjanovića, to je dokaz, jednostavno to nije bilo u prvom vremenu. To analiza samo tog blata je trajala mesecima. Znači da je jednostavno na, jer bilo koje blato je moglo bude na njegovim farmerkama. Nego tačna hemijska analiza koju mi ovdje i nemamo, koju smo slali za inostranstvo, je pokazala da je bukvalno to blato koje je na njegovim farmerkama nađeno, sad ovako malo što pričam teško i ružno, ali takav je slučaj, je identično sa blatom koje je nađeno po jeleninoj kosti i glavi. Ali onako 100% identično. Moram da vam plastično objasnim, da kažem, to je kao neka DNK analiza za blato. Znači, ne može to, znači, to je bukvalno blato u nekoliko kvadrata. Znači, ne može da bude da je to blato s iste njive, pa je on nju tražio, pa je nije našao. Znači, bukvalno, on je sigurno boravio na tačno tom mestu po toj analizi gde je ona bila, gde je ona bila bačena. To je jedan veliki dokaz koji ima policija. Drugi veliki dokaz koji ima policija je to što je na njenom, znači, s obe strane njenog, kako kažem, njenog donjeg veša, je nađen njegov DNK. Sad dobro, neko bi pomislio, pa normalno, on je njen muž, nađen DNK, ali ne u tom smislu DNK. Znači, nađen je u tom smislu, njegovi tragovi su nađeni s jedne, s druge strane, da je kroz opsežna istraživanja, aprobacivanja, kroz razne programe, ranije iskustva stranih stručnjaka utvrđeno da je on čak nju i poskumno, znači, kad je bila već mrtva, preslačio. Ne, to je i Šipka utvrdio da su varikinom skidao aksa. Ta varikina se pominje, da, i da su tako tragovi. Celu kuću su oprali varikinu. Kako znate to? Tako je, zato što to je... Znači, gledam da to ukazuje da je Jelena ubijena u kući i da je odneta na nasilje. Ono što hoću da kažem, ništa ne može precizno da se zna. To je Šipka u analizi koju ste vi naručili govor. Postoje indicije u tom smeru da se to tako nešto dogodilo i iz tog razloga je, vi morate nešto da znate, nama medijima nekad nešto i promakne. A ono što je u ovom slučaju na medijima promaklo, a onda smo, sada kad se sve ovo dogodilo, mi smo opsežno se vratili, je da su pre nekoliko dana na ispitivanju, pre nego što je Zoran uhapšen, tad je Zoran još uvijek bio u onom realitiju, da su na ispitivanje pozvani Vladimir i Miloš. I brat Miloš, eto, medijima nešto i promakne, brat Miloš je bio pre nekoliko dana 48 sati u pritvoru. Tako da je jednostavno policija došla do nekih stvari koje su... I ono što je tu također zanimljivo, zašto je ovo tek početak razrešenja? Prvo početak je zato što vi imate čoveka koji je osumnjičen. Čoveka koji je odmah, koji je prvo osumnjičen, treba to dokazati. Ja upravo mislim da je policija toliko i čekala da bi imala dovoljno jake dokaze da nijedan đavolji advokat ne može da, bukvalno, kroz rupe u dokazima oslobodi neko ko je možda kriv. Jer on je odmah angažovao ceo tim advokata predvođen Veljkom Delibašićem. Mariću, sećaš se, u Ćirilici je bio Veljko Delibašić, ja i ti ga dobro znamo. To je advokat koga ja mnogo cenim. Ali advokat koji je svoju slavu stekao tako što je jednostavno ljude koji su de facto je neko činjenično stanje, de facto krivi, uspevao da bukvalno izvuče bez ikakve kazne, zato što nema dovoljno dokaza za njih. Branio je Arkanovog ubicu Domoslava Gavrića. I advokat je Andrije Draškovića dugogodišnji. Prvi advokat Andrije Draškovića. Tako da oni su odmah njega angažovali.
Znači, jednostavno, tako da upravo su zbog toga sakupljeni jaki dokazi da ne bi takav neki advokat mogao odoboriti celu priču. Šešelj je da iđe u Zoran je psiho, ali nije ubica. On krije zločinca. Šešelj sad to procenjuje na osnovu nekih svojih. Ali ja hajde se vratimo na ovu priču. Šta je meni bilo sumnje? Kad je Zoran došao u tu emisiju, on je gostao nekoliko puta kod mene i u ovom jutarnjem požaru. On je o Jeleni govorio kao da nije ljudsko biće. Ja ga pitam kako su se upoznali, pitam neke normalne stvari. Imao neku blokadu, on samo, ona je divna, ona je vodila račun našoj ćerci, ona je bila talentovana pevačica. I u njegovoj priči je bio mnogo nelogičnosti. Zato sam ja to na osnovu iskustva i procene sumnjao na njega. Iako sam ja bio jedini čovjek koji mu je dao šansu da govori kad ste ga vi već u tabloidima proglasili za ubicu. To je odmah. Posle one ćirilice gde smo bili mi, gde smo bili, ne znam, ja sam bio i koji još bio iz porodice, posle te ćirilice ste pozvali njih dvojicu. Da, da oni odgovore na optužbe jer su tabloidi već tada njega odmah proglasili i porodicu da su oni kreatori ubistva. Ne faktički da smo uprli prstom i rekli oni su, ali jednostavno i tada, kako funkcionišu, stavno da kažem, novine, bilo koje, tabloidi i sve, ništa to ne tvrdim ja. To što ja tvrdim, ja mogu da se s Teodorom se nađem pa popričam, pa da kažem, ja mislim tako i tako. Koje sada tužilaštvo i policije imaju? Kad je počela priča? Nismo imali poslednja dva. Ovo što su najnoviji otkriveni. Znači, mi nismo znali... To su iz inostranstva stigli dokaze. Da, to su zajednički akcija policije, to su dokaze. Što se tiče te, kako ja zovem, ja to zovem da bi ljudima objasnio DNK analize blata, to da je otvrdilo da je tačno identično blato u pitanju. I drugog dokaza, što se tiče Jeleninog donjeg veša i tih tragova njegovih unutra i spolja, što je jasna indicija da ju je preslačio. I očigledno ima dokaza da, što je Šipka utvrdio, da su dokazi uništavani i da je korišten varikin. Šta je on vama rekao kad ste vi angažovali Šipku? Pa mi smo njega prvi put kad smo ga kontaktirali, on je nama rekao da on nama ne može da kaže ko je to uradio. Već može da on se bavi kada, gde i kako se desilo ubistvo. Jer on recimo kaže ubijena je u kući. On nije rekao da je ubijena u kući Marijanovića. Jer on nema dokaz za to. Ali on ima dokaz da je neko uništavao tragove, da je koristio varikinu, da je skinut lak sa noktiju. Ima dosta dokaza. I dosta dokaza koje po prvi put čujemo posle godinu i po dana neke stvari. Evo, recimo, on je čitavu rekonstrukciju ovde u ovoj emisiji pre neki dan izvršio i očigledno da je to bila inicijalna kapisla za istragu da krene u tom smeru. Šta je bio vaš cilj kad ste kontaktirali gospodin Šipko? Je li baš ovo? Vi ste vidjeli da nešto ne funkcioniš. Mi verujemo državnim organima. Stvarno je tako. Jedino oni mogu da reše slučaj. Ali smo jednostavno vidjeli da se to mnogo odužilo. Godinu dana počele su razne natpisi, ponovimo, od ljubavnika pa tako to. Jednostavno smo odlučili da više stavimo tačku na to, da ne želimo više to da slušamo. Zato što je to već počelo. Godinu dana, poznate i sami, da nijedan natpis u novinama nije bukvalno Jeleni. Nego je reklama drugim ljudima. Ne, recimo, Zoran je postao na osnovu ovog tragičnog slučaja medijska zvezda. Junak realitija, govori se da žene... Da, kako ste reagovali vi? Da žene mu se javljaju i nude od Ciriha do Srbije. On uživa u toj svojoj slavi koju nikad nije imao za vreme jednog... Ova žena se zove na policiju zbog njega. Ta što ima grupu podrška Zorana Marjanovića, ja na toj grupi malo nema mojih slika obešenog, onako to već godinama. Šta se ona zaletala na ulici? Da, konstantno i svakodnevno, ali ta žena, ona je postala fanatik, fanatiči Zorana Zoka, ne znam tako što ga zove, crna devojka, i ona je svašta nešto dobacivala preko ulice suda, ali jednostavno imam selektivni sluh za neke ljude. I ona je jednostavno, kada su došli policajci da privedu Zorana, ona je upalila kola, krenula na policiju. Vidite, on je dobio fanatične neke fanove koji... Ona žena je svoj život svela posljednjih godina i po dana da brani i da to navija i da idealizuje Zorana Marjanovića. Opet kažem, ima raznih ljudi. Ali nije jedina. To je bila opšte mišljenje u Srbiji. On je postao stvarno na osnovu ovog zločina zvezda. To govori užasno o nama. Recimo i porazno. Teodora, moram da te pitam. Vaša reakcija porodice kada je on prihvatio učešće u realitiju? Ne, ja sam pričala sa njim pre ulaska i
Pričali smo o Nenadu i njegovoj firmi i angažovanju. Ja sam njemu, pitala sam ga, ulaziš? On je rekao da, naravno, zato što želim da ljudi konstantno se podsjećaju na ovaj slučaj, da se ne bi zaboravio. Ja sam rekla da, naravno, iz tog razloga smo i mi angažovali Nenad. Tako da, imali smo isti cilj. Je li on se protivio što ste vi angažovali privatnog forenzičara da istražuje to? I si primetila neki strah na njemu? Ne, mi smo komunicirali preko Vibera, nismo se... A kada si posljednji put videla Zorana? Ne, baš, nisam ga videla baš dugo. 5-6 meseci ili više? Pa da, tako treba. A što kažeš, imali ste isti cilj, vaš cilj je gospodin Šipka i da se istraži ubistvo, a njegov cilj je, kako si rekla, da bude pred očima javnosti, da se ne zaboravi slučaj Jelene. To je on rekao tako? Da, to je on meni rekao. Pa je to isti cilj, Crnomarković? Je li to onda isti cilj? Kako to može da bude isti cilj, ali nije ni bitno. Dobro, na tom sreću, oni su ljudi, mislim, Jelena Poljevica stvarno i od samog starta i sada imali cilj da se to razreši. Jednostavno, on je, mislim, da je ulazak u reality bude cilj, da se nešto ne zaboravi, to je po meni, mislim, totalno smešno da se tako nešto kaže, ali dobro, eto, on je to tako rekao, a morate nešto razumeti. Ja se jednostavno divim, mislim, ajde, uzet ću vam nekoliko sekundi ove emisije, jednostavno se divim i hrabrosti ove devojke Teodore da uopšte u sadašnjoj situaciji dođe ovde i morate shvatiti sve ovo što je ona rekla je izuzetno hrabro i ne treba je postavljati neka ni dubinska, ni jača pitanja i sve. Ipak i ona, morate shvatiti celu tu situaciju u porodici Marjanović, o kojima mi ovde sada pričamo. Ja kako ću da pričam s njima, ja rizikujem samo to da sutra opet kad me vidi Vladimir, da će da mi kaže ti si Sotona, super, mislim da mi ružno pričaju takvi ljudi. Ja od takvih ljudi, kad dobijem ružno, ne brinem se, jednostavno oni, Jana je tamo, oni moraju da... Čekaj, da li je tebe prokojala Zoranova majka, da li je neke vrađbine protiv tebe, neke čini bacala, ja sam čuo da je i to bio. Ne, bilo je... Moguće. Bilo je neki priča da to jeste tako, ali... Jeste, da je bacila čini, da je Sotona... Ti si stvari zbog toga ugojio 2 kila. Epa, ja to, ne, ja samo to razmišljam. Ja sam pravio analizu šta je možda meni moglo da se desi od tih kletvi Marjanovića, ali sam onda... Čekaj, ona je tebe proklinjala, to je tačno. Pa imao sam takve informacije, ne mu kažem ništa. Ja nisam nju vidio da me proklinje. Ali imala je to bacanje ispred kuće kad dolazimo, nešto je mahala rukama. Ja zaista ne znam kako izgleda proklinjenje. Čekaj, ona je mahala nešto rukama i ne... Pa imala je, da. Što se smeši? Si se nekad uplašio, zaista? Evo iskreno. Zaista ne mogu takvih stvari. Nije to, ne, nego uopšte, za ceo ovaj slučaj godinu i po dana vrlo si pratio, vrlo si bio u tome. Išao si ispred zatvora, ispred kuće. Jel si imao nekad strah od neke situacije, ne od mahanje rukama? Da imam strah. Ja se, sad neću da citiram Mešu Selimovića, boj se ovna, boj se nečeg drugog, što neću da izgovorim, kad će živeti. Tako da ne plašim se, jednostavno, ja uvijek u tim slučajima razmišljam i onda kad sam bio ovim ćirilicama, kad sam to pričao, ja sam razmišljao kako će neka strana, ja uvijek razmišljam kako neku ugroženu stranu da gledam, da zaštitim. Ugrožena strana je Jelena, ugrožena strana je njena porodica. Mene nikad nije razmišljalo šta će Marjanovići da kažu za mene. Oni su dovodili po 30 ljudi iz obezbeđenja na Jelenih 40 dana, da ja slučajno tamo ne bi prišao. Kako obezbeđenje su oni? Privatno. Oni su imali privatno obezbeđenje. Ali ja sam, oni nisu znali da sam ja tada otišao na odmor, ne znam, morao sam da iskoristim neki odmor. Ja sam kao s devojkom krenuo na put i mene zovu kolege i kažu ovde vrvi od obezbeđenja da ti ne bi prišao, poslao one ćirilice. Ali meni to nikad nije bilo toliko bitno. Meni je bilo bitno da uvek mogu i sada da sedim sa Teodorom i da pogledam bilo koga u oči iz Jelenine porodice i da mislim da oni uvek mogu i meni da se jave i da mi stisnu ruku i da donekle znam da se oni ni u čemu ne ljute na mene. I da smatraju da sam onaj maksimum koji sam dao da sam ispravno radio. A šta misli porodica Marjanović i da li su oni bacali čini? Pa eto, jedino, sve to što je ta žena, iako je, što ti kažeš, bacala te čini, uspela da uradi, ja zaista od trenutka Jeleninog ubistva sam se ugojio nekih 25 kilograma, ali ništa drugo nema. To je neukusno da... Pa mislim, nema što da kažem. Jedino, ako su bacali te, ako su... A ti si počeo s tim bacanjem čini. Ja u to ne verujem. Vidiš da sam živ i zdrav, jednostavno ne može niko da me zaplaši činima. Da je Zorana majka se bavila vrađbinama. I ona je sudska presuda. Ona je sudski osuđena da joj se zabranjuje bavljenje vrađbinama. Teodora, znaš ti nešto o tome? Ne znam.
Mi smo dizali ženu tamo u onoj situaciji, ja i novinar Srpskog telegrafa, došla je žena, cela se trese, pala u travu, ja moram da vidim Zoricu, ja moram da vidim Zoricu. Žena, vidi se da je treba ozbiljna stručna pomoć. Ne, on trese se glava, tresuje se ono. Čekaj, vi ste uzeli, imala snimak na televiziji kad vi nosite... Tako je, nosimo ženu koja je došla bukvalno kod nje da ona pomogne. Neverovatne situacije, nadrealne. Dobro, hoću pitam Teodoru jednu stvar. To što je postojalo obezbeđenje u nekom smislu i može da se opravda, pretpostavljam da je vama ovih godinu i po dana pitanja... To je sve sumnjivo. Kako obezbeđenje? Zašto Zoran da bude medijska ličnost? Zašto on da bude na naslovnim stranama? Evo, sve novine, ne samo sada kada je uhapšen, nego on uprati starleta, pevačica, najavljuje karijeru, najavljuje pesme, najavljuje s kim će raditi. To je deo fascinacija zlom u Srbiji, ali to je više pitanje za tebe, Crno Markoviću. Ali to nije samo u Srbiji. Recimo, slavne su sve ubice od Džeka Trboseka, Dillingera. Ima nešto... Pa kad ja ga se utiknu, to je strašno. Mislim, ja opet kažem, opet ćemo da se ogradimo. Da bismo zaista, ono što ja najviše želim i što žele i ovi ljudi, ja se zaista nađe ko je zaista ubica Evana Meranović, ja se to dokaže. Upravo zbog toga stalno ćemo govoriti. Znači, Zoran, on je glavni optuženi za ubistvo. I u Srbiji će biti snimljen film. Ali bit će snimljen film ovo, ti si svestan to? Pa, svestan sam. Zato što jednostavno... A vi ne možete da shvatite šta je to u ljudima. Ja zaista ne znam. Mislim, ja i oko ovog slučaja, ja sam to već više puta ovde pričao, da vi jednostavno vidite da u 100 dana, ja mislim da rekordna prodaja novina u poslednjih 10 godina je bila svih novina, ne jednih, svih, je bila u tih 100 dana kada je obila naslovne strane. Ja ne znam zašto je to u ljudima. Ja ne znam zašto vi ljudima ne možete da kažete nešto o pozorištu, nešto o nečemu lepom. Ljudi jednostavno vole to crno, vole ružno. Pa vidite da je jedan čovjek koji je optužen za ubistvo svoje supruge. Ovo je bilo kao Twin Peaks, ovo je bilo kao Laura Palmer, mnogi su izjednačavali. Ovo je bila misterija i svi su kupovali te novine da bi saznali neku informaciju. Mislim da su i saosećali, da su imali vrstu empatije prema tom detetu, prema toj ženi. Srbija traži ubicu. I svi su privatni i samostalni detektivi. Teodora, koliko je život vaše porodice potpuno promenjen od onog trenutka prvo tragedije koja se desila? Šta su tebi ljudi govorili kad kažeš ko si? Oni su znali, mislim, u mom okruženju svi su znali koliko sam bila bliska sa jecom, tako da nisu mi pominjali tu temu, što je to jako bolno za mene. A meni uopšte nije bilo bitno ni... A čitala si po novinama šta se pisao? Da, jesam. Jesam. Ali kažem, meni uopšte nije bilo bitno što se piše. Meni je samo bila bitna Jana i da branim čast svoje sestre. Ostalo mi ništa nije bitno. Ali oni govore da je ona imala ljubavnike. To vas je najviše pogodilo. Da, jeste. Da je... Ali s druge strane se piše da su ona i Zoran bili u nekom patološkom, ljubomornom odnosu, da je on takav. Evo, to je jedan od, kaže, prijatelji i poznanici otkrivaju da je bio patološki opsednut. Kako se ponašali zajedno kad su bili? Oni su non-stop bili zajedno. Tako da mi je ta priča da ima ljubavnika smešna. Znači su non-stop bili zajedno. Da ne bi... Naravno, opet ću da kažem, mislim, Teodora zaista hoće ovdje da pomogne i sve sad lupa si izdajem da nekoga branim, ali zaista ne može ona da u celoj sadašnjoj situaciji razumiti njenu situaciju i da kaže to je bilo ovako ili to je bilo tako. Potpuno razumemo, nego su navedeni ovdje kod prijatelji poznanici. To ću ja da kažem, zato što ja sam autor toga. Ja jednostavno iz razgovora sa mnogo ljudi, mnogo prijatelja, mnogo svega, imam jasne informacije da to je bio patološki odnos, ali jednostrano patološki odnos. Sa strane, znači ja opet ne pričam ko je ubica, ko ne ubica, ali ajmo neke stvari koje su sigurne, ovo su fakti. Sa čije strane? Sa strane Zorana. Jednostavno, ta žena imala, znači jeca je imala ogroman problem koji se, zbog toga što ona jednostavno je bila, ja sam pričao i s njihovim komšijama, pričao i s ljudima po Borči, što je imala, i svi ti ljudi kažu, tu ženu su jedva viđali. Ona je imala ogroman problem. Zatvorena. Ne možemo reći, možda je pregrubo reći zatvorena, ali bila je tako jednostavno se zasnivao odnos da je on uvijek morao da ima na oku. On jeste imao neku patološku ljubomoru sa svoje strane, provjeravao je telefon, stalno se deje, nije smjela više od 10 minuta da izađe iz kuće i sve to. I to je nešto što je meni više ljudi rekli i koji žive u komšiluku i koji tamo su u Borči i svemu tome. Mi se žava tebi, Ivana, da ne smije 10 minuta iz kuće da izađe. Ne, pa ona je... Jednostavno, tako je uživjela. Želela je to da bude non-stop sa Janom. Ona je bila porodična žena. Imala je određen krug prijatelja, tako da nije... A očigledno i hrabra žena koja se nije mnogo žalila.
Mislim, sve može drugačije da se kaže. Ja ne izlazim 10 minuta iz kuće zato što želim da budem sa svojim detetom. Tako bi ja rekao svom bratu i svoje sestri da se on ne brine. A gde je istina? Istina je možda negde drugde, razumete? Možete vi biti sa svojim detetom i biti dobra majka, a biti van kuće sat ili dva. Zašto druge majke koje rade, koje to nisu dobre majke? Naravno da jesu. Evo, tek saznamo za neke nove ljude. Evo, ti si pominjao izvesnu Zoku. O čemu se tu radi? Do kakvih informacija si došao? Rekao si da je to žena koja je krenula autom na policiju. To je prosto neverovatno. Ja ne mogu da verujem. Sada smo pomenuli ovde da u situaciji kad imamo jednu pevačicu koju cela njena javna scena i sve to svi je hvale, da jednostavno mi nemamo, dogodi se ovakvo ubistvo i mi onda nemamo, imamo ili neku sporednu grupu, ajde, po tim Facebookima stalno otvaraju grupe, mi nemamo neku grupu nađite Jecinog ubicu, Jelena ili tako to. Glavna grupa koja postoji je podrška Zoranu Marjanoviću. I ko vodi tu grupu? Pa dotična Zorana Zoka, koja je automobilom krenula na policajicu. Ali evo recimo, mnogi ljudi su izbjegavali da govore. Voditelj Dejan Pantelić je 20 godina poznavao tu porodicu, odlazio tamo kad je imao zdravstvenih problema. Lepa Brena je slala razne pevačice kod... Pa i ona išla tamo. I Lepa Brena išla tamo. Ali svi ti ljudi nisu nikad u javnosti reč rekli. Govorio se da je Lepa Brena razne političare slala da im vraća Zoranova majka. Jeste vi znali za to ko dolazi u tu kuću? Ne, pa kažu, kad sam bila tamo, meni je bilo bitno samo moja sestra Jana, tako da se nisam mešala, niti sam se raspitivala o tome. Jednostavno, to mi nije bilo bitno. Ne, to je jednostavno, to su, što kaže, fakto činjenje su ti ljudi išli tamo, jer ja sam zaista bio ispred. Koga si vidio? Si vidio poznatog? Iskreno, nisam vidio nikoga poznatog, ali zaista, posle i kad su im zabranili, mi smo ispred tamo i dolaze žene. Na kraju je zabranjeno da ona vraća. Naravno, i tad su dolazili. Mi smo imali slučajeve da su dolazile žene i tražile nju i ode do vrata i onda izađe kao Vladimir i kaže ne, kao mi više ne radimo zato što vidi novinara. Već fotoreporteri spremili objektive i sad on ne sme naravno da njih primi u kuću. Ali ja ono što ću da kažem, ja sam pričao i sa nekim, samo da zaokružim onu priču, ja apsolutno mislim ne volim da se sad mrtvi koji ne mogu da se brane, da o njima pričamo neke najloše stvari. Sad se tu pomenulo, prvo veče Vladimir je pomenuo nekog tajkuna. Mi smo zaista iz svih izvora koje svi mi imamo u Informeru i što ja znam svih izvora naše kolege novine, proverili ime i prezime koje je rekao Vladimir da je to tajkun Jelenin ljubavnik. Taj čovek ne postoji. Ili smo mi bedni amateri i ne treba da radimo novinarstvo više jedan sat. On je rekao čak neke inicijale. Ne inicijale, rekao ime i prezime. On je rekao neko ime. I to ne postoji ime i prezime. Ne postoji. Taj čovek, znači Aleksandar Radovanov, to ne postoji. Taj takav tajkun se u Srbiji niti rodio, niti postoji. Ne tajkun, ne postoji mali privrednik Aleksandar Radovanov. Rada Matić iz Beča postoji. Imali smo priliku da vidimo u nekim emisijama. Bili smo zajedno. Vrlo je to sve misteriozno. Šta se otkriva? Nju sam ja pronašao. Mislim, faktički Informer je... Informer, u stvari, sad, da ne kažem donekle ja, više moja koleginica, stalno mi kažu ti sve na sebe. Ja sam samo neko ko ovde dođe na televiziju, ja mislim da je čak u ovom slučaju više posla odradila Jovana Matijašević, moja koleginica, i onda stalno kažu ti sebe, ali nije ni bitno. Mi smo nekde ali kao Informer pronašli Radu, ja sam išao u Šabac na sastanak sa njom. Ko je Rada i šta je? Rada je jednostavno žena koja radi u Beču kao nega za stare i sve to, i ona je ušla, eto, šta uradi ovakav medijski slučaj, nju je slučaj ekstremno zaintrigirao. I ona je odlučila da se igra inspektora. Ne, ona se obratila Zoranu i slala mu je... Jer je htjela da ga isprovocira, da se igra inspektora, da ga ona razotkrije. Neke erotske poze iz mladosti. I on ga isprovocirao? Naravno. I on je pomislio da je to neka... I on je onda njoj pisao svašta šta bi i kako bi radio. Šta bi je radio. I to je bilo nekih par nedelja posle Jeleninog ubistva. To se sećam da je bilo jako... Ona je došla kod mene u emisiji, donela je sve te poruke. Sve poruke smo gledali, da. Ona je nama čitala šta je... Ali evo, poslednje njihova prepiska gde on se njoj obraća i kaže pretpostavio sam da ćeš shvatiti sve, da ćeš se prizvati pameti, da sam i ja i sve oko mene čisto ko Suzana, šta ona odgovara, ja u to nikad nisam ni sumnjava, tebi se vidi u očima ta toplina, ubice to nemaju, kaže Rada. Dobro, ona ga opet navlači, naravno. Mislim, Rada se totalno... Ja sam ga upoznao, nije ona generalno loša žena, ona je okej, jedna dobra žena, ima i decu i sve, ali jednostavno ona je totalno ušla u to. Ja sam je doživao kao neku našu matu Hari koja ordinira po Beču i ko zna šta... Ali ona je dala... Samostalni detektiv. Rada je dosta značajna jer je ona u tom jednom trenutku kad se javno slomila
Da li da misli da tu ima razloga da se sumnja u Marjanoviće ili da maksimalno podrži Marjanoviće, a da opet mi mediji ispadnemo najgori. U tom trenutku ona je jednostavno razotkrila, odigrala dobru ulogu da se vidi da tu nisu čista posla, jer ja ne znam nijedan slučaj nekoga, bilo koju dragu osobu da izgubite, pa ja sad moram da budem malo ironičan i sve, ali u trenutku meni je, ja sam izgubio psa pre ne znam koliko godina, ja 10 godina od tad nemam psa. Ne da izgubite neko drago biće vašu ženu, majku deteta i onda dopisujete se posle 4 nedelje sa drugom nekom ženom. I nudite joj seks. Pa naravno. To je katastrofa. Takav je bio i Zoran Maranić kod mene u emisiji, jer on bez trunke emocije, ti si gledao kako se on ponavio, mi smo pustili tu emisiju pred vratima. Ja sam iskreno mislio pre te emisije da si im ti dao nešto ovde, neke sumnjive substance, pa ja sam se stvarno začudio. Nije, obo i Vladimir i Zoran su govorili... A kao da pričaju o ovoj dobro jutro kafe. Kao stolici, kao stolu. Pitka je kafa, onako sve, ne, nema, kao bez ikakve emocije. Da li je moguće pre mesec dana od toga ti umila žena i ti pričaš o njoj kao da ja sad pričam, ne znam, o ovom reflektoru. Teodora, koliko je tebi i tvoje porodici sve ovo preteško palo, a znam da jeste, pretpostavljam i vidim i tebe i hvala ti što si došla i kupila snage da dođeš u naš jutarnji program i da podeliš ovu priču sa nama, a prvenstveno što si se obratila gospodinu Šipki koji je izneo neke nove dokaze u istrazi. Pretpostavljam da svi sanjate da dođe kraj svemu ovome. Da. Pa kao što sam rekla, ja se pojavila isključivo zbog moje sestre. I želim da branim njenu čast zato što to stvarno nije istina. Te priče o tom tajkunu su stvarno smešne. Tako da ja želim mrtvo usta, ne mogu da se brane. Tako da ja želim da kažem istinu. Zato što Jana, kad poraste, ne želim da čita takve stvari o svojoj mami. Jana ide u vrtić i koliko toliko živi normalan dečiji život? Pa da, naravno, ide u vrtić, druži se, jako je pametna, kao što ste imali prilike da vidite. Hvala ti na gostovanju i hvala što si smogla snage da dođeš u naš jutarnji program, kao i tebi, Crna Majka. Veliko bravo za nju, zaista. Hvala, hvala. Mi ćemo nastaviti da istražujemo zvanični organi rade svoj posao, a nama je dužnost da ako mi nađemo nešto neobično po pitanju medijskih prezentacija, da to otkrijemo. Hvala puno.